vodimo vas sad na neke lepe destinacije, sigurno već razmišljate o tome gde biste mogli da provedete svoj godišnji odmor. Nekako svi sitno odbrojavamo, da kažem, i lupamo one retke kao ostalo još malo dana do odmora. A gde bi mogli da idemo? Agencija Christian Tour je pripremila jako neke lepe pogodnosti i lepe stvari za vas ovog leta. Miloš Radovanović iz Christian Toura je kod nas u gostima. Dobro jutro. Dobro jutro. Sad su aktualni one last minute aranžmani, ali tako, oni specijalni popusti. To je ono što je najaktualnije. Koje su to destinacije? Gde to možemo da idemo? Popusti, ultra last minute ponude, pripremili smo apsolutno fenomenalne cene sa neverovatnim popustima, čak i do 100 ili čak i 150 eura po osobi. Naime, za prvi polazak za Krit 15. juna, koji je u trajanju od 10 noćenja 12 dana, pripremili smo popuste do 100 eura po osobi, plus ultra last minute varijanta popusta da dete u određenim objektima ne plaća smeštaj i ne plaća aviokartu, već se plaća samo aviotaks. Pored te dve akcije pripremili smo još jednu akciju u smislu da dajemo 50% popusta na aerodromske takse, tako da faktički jedna porodica sa dvoje dece može da prođe dosta jeftino ili naravno neki mlađi ili stariji parovi u odnosu na lokaciju i objekte koje žele da posete i da borave. Koliko otprilike, koliko bi trebalo za porodicu s dvoje dece sa tim nekim popustom? Pa znate kako, na primjer za studiju, to je apartmanski smeštaj, cene se kreću od 199 eura plus polovina te takse, tako da bi to po osobi bilo nekih 220 eura, što je prihvatljivo, plus ako deca po uslovima hotela ili apartmana borave gratis, pratnje dve odrasle osobe, to je samo dve pune cene, plus 4,5 aviotaksi, da se tako izrazim. Tako da je dosta jeftino za taj 15. I Grčka je verovatno nešto zašto je onako veliko interesovanje. Grčka definitivno destinacija broj 1, od toga Krit, kao što rekoh. I takođe, pored tog 15. juna, za Krit smo pripremili i 26.6. kao polazak na 9 noćenja 11 dana. Punih 11 dana, s obzirom da su jutarnji letovi iz Beograda negde oko 3 ujutru za sada, a povratak je oko 2.10 11. dana, tako da apsolutno putnici imaju pun prvi i posljednji dan aranžmana, u ovom slučaju 11 dana. Pripremili smo popuste za 26 i čak i do nekih 120 eura, tačnije od 279 eura je cena po osobi za takozvane CVU studije koji se nalazi u letovalištu Bali, jednom lepom, skromnom, manjem letovalištu u blizini Retimna. Da, i pored Krita, pored Grčke, šta još imate u ponudi, šta se još traži? Pored Krita, to jest Grčke, imamo definitivno destinacija, da kažem, na drugom mestu je Hurgada, koja se uveliko traži već cele sezone, tačnije od zimus, kada smo objavili cene. Ultra last minute ponude za određene polaske u drugoj polovini juna, tačnije 14., 18., 21. gde je ostalo mesta, jer na ostalim polascima definitivno više nema mesta, to je zatvoreno pre, da kažem, još 2-3 nedelje. Cene se kreću od 335 eura na 6 noći, 8 dana, takođe su jutarnji letovi, a večernji povratak, pa takođe putnici imaju pun paket aranžmana. To je jako lepo, ukoliko neko ima dovoljno para, je li, za avion, i avion je stvarno prava stvar, to je onako pravi odmor, ali svakako možemo i autobusom, zar ne, imati autobuski prevoz, i šta je to, koje su to pogodnosti kada je autobuski prevoz u pitanju? Kada je autobuski prevoz u pitanju, pogodnosti su razno razne, s obzirom da radimo nekoliko destinacija u organizaciji sa autobuskim prevozom, Tasos, Krf, Lefkada i Ostrovo Evija. Evo, izdvojit ću last minute ponudu za 13. juni za Tasos na 7 noćenja 10 dana, gde se cene kreću od 99 eura plus 40 eura autobuski prevoz, ali smo pored tih sniženih cena pripremili i popuste u vidu da prevoz plaća jedno, ali putuje dvoje, tako da po ceni jednog prevoza dvoje može putovati za određene, naravno, objekte i destinacije. Osim tog Tasosa za 13. juni, tu su još polasci za Krf, Lefkadu i Eviju, takođe sa dodatno sniženim cenama. Kako biramo? Ali biramo i dalje onako Severnu Grčku, zato što nam je bliže i što je možda pristupačnije, ili sad već nema tog nekog pravila, nego se prosto ide svuda u Grčku? Mogu vam reći da se razlikuje iz prostog razloga što, na primjer, eto, nisam pomenuo akciju da i dalje imamo taj besplatni transfer za putnike koji su van Beograda. To je jedna od činjenica za prva tri polaska za Krit i za poslednji polazak. To je jedna činjenica koja opredeljuje ljude da li bi izabrali avio paket ili prosto autobuski paket. Naravno, autobusom se biraju destinacije koje su u blizini, kao što su ova neka ostrova, da kažem, koje su bliže nama, a prosto Krit se radi i izvodi avionom, pa onda putnici koji nisu iz Beograda prosto koriste taj naš besplatan transfer do Beograda i nazad, jer im to pruža najbolju mogućnost, da kažem, da izaberu tu destinaciju. I sad, evo, ko nas gleda, ukoliko odluči bukvalno sada da ide već kod vas danas, gde može da ode? Te poslovnice rade od 9 ujutru, naime, poslovnica koja radi 7 dana u nedelji, od 9 ujutru do 22 sata, to je šoping centar Žajićeva, nivo minus 1. U centru grada. U centru grada, upravo tako. Takođe, još jedna koja je, da kažem, isto u strogom centru grada, Kneza Miloša
Miloša 15 do 17, zatim naselje Belvila na Novom Beogradu, Đorđa Stanovića 9B i Novi Sad, naravno, takođe centar Novog Sada, tržni centar Bazar, prvi sprat. Hvala puno. Hvala vam. Miloš Radovanović iz Kristijan Ture bio je sa nama i eto, prošetajte Knez Mihajlovom, svratite do Rajićeve shopping centra i svratite do Kristijan Ture. Mnogo lepih aranžmana imaju i dosta pogodnosti, tako da ukoliko ste slušali naš razgovor ili ste se uključili tokom razgovora pa niste baš sigurni sve, idite onda na sajt Kristijan Ture pa tu ćete imati sve one informacije i naravno posetite poslovnice pa zajedno sa tim nekim finim ljudima koji rade tamo odlučite gde bi mogli da putujete ovog leta.